Dođi, stani. To nije vruće, nego izgori ovo. Sad smori. Jel ono Zoki? Nije. Niger! Golemo. Nešto razmišlja. Tu gori ovo svjetlo danas, preko dana. Nema potrebe za njim. I stvarno sad svjetlo upali. A ja, treba što kažem. A već kad smo kod toga, nešto razmišlja. Ja. A Tesla nije izmislio struju. Mi bi danas televizor gledali u mraku, jel da? Ma šta balan? Ja, Ma šta ti pričaš? a ja bre. Šta balan po mraku? Ko bi normalan pored dana gledao u mraku? Pa dobro, ima ti toga. Boga, šta bi ga gledao po mraku? Uzmem preko dana gledam TV, šta je? Ćao ja, Zdeni.